I penzioneri iz Kosovskog Pomoravlja koji su do sada dobijali primanja u dinarima i podizali ih u lokalnim bankama i poštama, sada moraju da putuju u Bujanovac ili Vranje po svoj novac. Penzije su na računu, ali put do dinara je dug, naporan i košta. Ovo je najteže u životu. Za moje vreme, ja toliko sam godine prošao svud, radio sam i Makedoniju i svuda, pa sam se povukao ovde na Kosovo, dobro, ako je, i u Srbiju. Ali ovo sad što se radi, ovo je najteže u životu. Za nas penzioneri i za mlade. Zašto da idem ja od svojeg mesta, od svoju zemlju, da idem ja na primjer na drugo mesto da primam tatu. Ovo je naše mesto. Nije samo albansko, nije samo tursko, nego od vreme i naši. I zašto ja da idem po druge banke, na primjer da jurim, da idem u Srbiju, tamo u Bujanovac ili Vranje, kad imam svoje mesto, svoju opštinu, svoje banke imamo, svoje pošte imamo. Znači, to je kao što je bilo ranije. Kako se snalazite? Snalazim se, putujem, plaćam gore, dole, nemam je, dva stenda imam. Žena bolesna od mene, noge, pet puta šest operisana u glavu žena. I o te problemi, i sad se mislim, gde ću da uzmem, u koju poštu, gde da idem, na koje mesto da idem. Treba se plate taksi, nema, na granicu isto treba platiš, gde da mrdeš, sve ti je, a pare se nema. Ja imam isto dinari i ja patim, patim za lekovi, patim za ishranu, patim za sve se pate, nema se što da se kupuje. Koliko ćete moći ovako da izdržite? Pa da li će možda se, mora da se pate dok se nađe neko rešenje, da se nađe neko rešenje između Kosovo i Srbije, da se dinar stabilizuje, da živimo kao sav normalan svet. Mi smo Palestinci ovde. Naši sagovornici ukazuju da je zabrana korišćenja dinara kao platežnog sredstva na Kosovu dodatno pogoršala i onako teške uslove života u srpskim sredinama. A Boga mi teško, ljudi umiraju od te nervoze, od te brige. Jedva se dobila ta penzija, na kraj te ne daje da živiš. Ova najnovija kriza u odnosima Prištine i Beograda ostavit će snažne posledice na položaj srpske zajednice na Kosovu i ubrzati proces iseljavanja Srba, upozoravaju naši sagovornici, ali primećuju to da njihove komšije nisu naročito zabrinute zbog toga. Baš je briga, mi što se matritiramo, na njih je cilj da mi idemo odavde. Njih je cilj da stanemo i da budemo komšiji. Nego pošto zato da otkupe, i brežih.